vidjet ćemo. Pa ja ne mogu vjerovati da je došla do ovdje. Pa jel vi vidite ovo? Pa jesam vam ja rekao da će me ona nagrst? Tomo, molim te. Pa trpio sam ja do sad ovo, ali više neću. Dosta je mene više tog iskaljivanja na meni. Jesam ja kriv što te Marko opovalio i ostavio dok ste bili još na faksu?